Lepi Mića, pitanje za Aneli. Rekla si da ti je to što je Janjuš pričao sa Norom preko video poziva i što je doneo sliku i što je čuo u džepu kraj srca nešto najlepše što ti se do sad desilo u Eliti. Da. A šta bi rekla kada bi čula da je poslao i novac? Za razliku od oca njenog, koji nije ni čestitao, niti poslao bilo koji slatkiš svom detetu. Pa ne znam ja šta da na to kažem. Već sam rekla Darku na intervju da je on samim time pokazao svoju veličinu kao čovjek, koliko vrijedi, tako da i to isto ako je napravio. To je stvarno jedan gest koji mora svako da pozdravi. Da je rođeni otac nije poslao čestitku, bar ja sam to rekla za novu godinu. Bilo šta, a kamoli da ne pričamo o novcu koji je svima potreban, posebno maloj deci, mislim, svima treba. A Janjuš je taj koji je u celoj svojoj muci i situaciji u kojoj se našao, mislim, ja sam prošao sve to u životu i on odlično zna, mi smo napolju pričali. To su stvari koje ne mogu da se prebrode u glavi za 24 sata. Ne mogu. I ceo život živiš s tim u glavi. I on se seti u toj situaciji da tvoje ćerke i svega. Pa eto, Darko, Milane, pokazuje svoju veličinu, rekla sam i sa samom slikom, a ne s tim. Šta da kažem s tim? Ne znam šta da kažem. Ovako se treba da razgovaraš sa njim kad je ušao. Ovim tonom, ovako i ovako smireno, a ne da... Ok, ajde čujemo Janjuša. Prosti, Milane, ne bi o tome da pričam, jer ovo ja nisam ovde rekao, nego sam možda rekao nekim svojim prijateljima da je možda neko... To su one rekla, njena porodica. Pa eto, i one su znale otprilike, ali ne bi ja o tome da pričam. Nisam ja to uradio zbog toga što oni nemaju ili ti ne znam ja šta. No, ali niko nije rekao, pa cela porodica nije dete. Ne bi da pričam, stvarno to, jer sam to mislio za sebe ostaviti. Nije ništa da kažeš ono, to je ono... Ne znam kako ti objasnim. Ne bi da... Nemoj da mi zameriti što. Okej, nema veze. Neću da pričam o tome, eto. Ajde, čujemo Terzu. Može, neko drugi, ja... Teza, čuo se sad i ovo, doneo je sliku od njene čerke. Bio je s njom na video pozivu, slikali su se. Ba, mislim, svaka čast Janjušu. Mislim, pokazuje kakav je čovjek, to stoji. Mislim da se samo Aneli tu malo pogubila. Ja dok sam s njom, dok nije Janjuš bio tu, ona je mnogo puta plakala. Pitala za njega šta, kako ona je stvarala slike neke. Mislim, samo da je se, eto, pogubila i da je se u tim... Eto, pogubila si i u lažima svojim, najviše. Za ovo što se tiče tog momka i mislim što se tiče eto i Munje, da ona tu polo nije ništa uradila, eto, mogla je samo eto da... Ali ona od prvog dana, ja moram to da kažem, je odnos imala prema Munji isti, znači od prvog dana, kako je do sad sve bilo. Samo što, eto, možda Munja, na taj način on je tu možda... On je promenio, tako, on je svoj, da. Da, ali ona je, što se tiče i mene, isto gledala tako i Munju, na taj način. Eto, samo se to te da kažem. Ok, hvala ti, Mensure. Hoćeš ti da prokomentarišeš ovo pitanje? Ma, suvišan je svaki komentar, Milane, svaka čast. Pričao je sa ćerkom njegovom, njenom, Bože. Svaka čast, iako nije... Ota se nije setio, on se setio. Iako nije bio dužan, iako nije bio obavezan, s obzirom na situaciju koja mu se dogodila. Nije ni morao, ni bio u obavezi. Svaka čast i poštovanje za gest, nema šta. Da li misliš da ona posle ovako gesta treba bilo šta da se zapita i da bilo šta sumnja u njegovo osjećanje? Ma, nema šta da sumnja ona u njega. Ona sumnja Milane u sebe. Moje mišljenje je da ona ne voli, da on nju ne interesuje. Da ona nema nikakve osjećanja. Kad je on u pitanju, možda ima neku blagu, laganu empatiju, ali daleko je to od ljubavi, što se meni lično tiče iz mog ugla. Ok, hvala ti. A da je on daleko, daleko, daleko zagrijaniji, da je bio zainteresovan da ga više pogađa, da govori o njoj sa žarom, da govori o njoj sa žarom, sa interesovanjem, da ga je sva ova situacija i ovo kako se ona ponaša pogodilo jako. I da ga pogađa sve i da ga je sve pogađalo. Na svu muku. Ma da, ja sam vam od samog starta pričao kada sam komentarisao tu da imam milion nekih kontradiktornosti u njenoj ličnosti i priči svoj. I Janjuš je sam sumnjao od samog starta.
tada sam ja to komentarisao i znao sam donekle od strane, mogao sam ja to da prepoznam kod njega, on se pribojavao i dalje su me, samo su mu se dokazale neke stvari vremenom. I evo, on je sam vama sad sve rekao što je imao. Hvala ti. Marko, šta ste odak? Dodam, to jest kratko, što se Janjuša tiče, vidim, Janjušu može milijardu stvari nekih da se ovde pripiše i da se kaže, ali da je da mu se kaže da nema osjećaja i da je loš otac nikad u životu. Ne, to nikad mu se kaže niko, ni u najluđim svađama, negde to je stvar koja ne može čak ni na pamet da padne čoveku, da može da mu izgovori takve neke stvari. Vrlo dobro smo vidjeli njegov odnos i prema njegovoj kruni i sve ono što smo ovde kroz godine negde života s njim videli. To vezano za Noru i sve ostalo njemu svaka čast i stvarno je nešto što je što svakako definiše njega u stvari kao čoveka. On njega može reći da je kurvar, da je ovakav, da je onakav i sve to stoji. I sve to negde stoji i to ne može niko da izbriše i neke šta da mu se radi. Ali te neke stvari kada su deca u pitanju, nikad u životu niko ne može da kaže bilo šta, pa ne lepo, nego bilo šta što u stvari samo najlepše može da kaže. A opet, evo iz tog pitanja smo i saznali negde, evo i Taneli, da je najgori čovek na svetu, da je najveći odron ljudski na svetu, da je najveći ološ. To tamo nekom ološu ne daje za pravo da se tako ponaša prema detetu jednom. Posebno ne svom. Pogledajte Janjušev odnos prema tuđem detetu. To je za njega tuđe dete. To je za njega tuđe dete. A pogledajte odnos jednog oca prema svom detetu koji ne zna da li mu dete ima. To što dete ima da jede i da pije, to je jedna stvar. Druga stvar je kakav ti osjećaj prema svemu tome imaš. Znači, to je druga stvar. Znači, njega ne interesuje da li njegovo dete ima da jede i da pije, ali ga interesuje da li Stanija ima Rolex. E, to je jako bitna stvar u životu. E, tako da, što se tiče Janjuša, svaka mu čast, ali iskreno da ti kažem, tako nešto je za bilo očekivati. Kogod prati Janjušev život i rad, tako nešto je bilo za očekivati od Janjuša, jer Janjuš je jednostavno takav čovek. Ponavljam, sve ostale stvari koje smo ovde pričali mu se mogu pripisati. Eto, na kraju krajeva više brine o tuđoj deci, da li imaju šta da jedu ili da li su dobili šta za novu godinu, nego taj degenerik osobstvo. I kaže ona da je to kada je izvadio sliku iz džepa. Stvarno, to je bilo tako srceparajuće. Marko, ti znaš da sam ja emotivan jako. Ja sam to gledao, meni nije bilo dobro. On izvadio sliku njene ćerke kao u filmovima. Njega nije mrzelo da ide, da slika, da odštampa, da bi joj doneo nešto što bi joj značilo, a onda da prećuti stvar koja je jako velika. I evo sad vidimo da je ovog više interesovao Rolex Stani nego sobstveno dete. Ok, hvala ti. Mićo? Pa nije mene ovo iznenadno Janjuš, ovo što radio to. Znam odlično kakav Janjuš, tako da je to... Kaže Aneli da je to najlepši trenutak u Eliti. To je zapravo on, što ga tiče, ti stvari, briga o djeci i djetetu i to. On uvijek tako se ponaša uvijek od prvog dana ovde, prema svom djetetu i prema svoj djec koje ljude poznaje. Tako da to meni ništa nije malo, to meni očekivan od njega. Ja sam pričao s Anilom dva, tri dana kad je Janjuš došao i rekao sam joj da ta njena, što kada je djede, to njeno nestrpljenje i ta neka njena želja odmah i sada nju koštaće je glave. Rekao sam da čuti, ne laprdaj, nešta je priča, bravo, nešta je priča, čuti, rekao sam nju puta, ne njeno, to nju dovede. Evo, prvi put, evo, od kada je Janjuš došao da večeras priča malo normalnije, da priča malo, da razmišlja glavo šta priča, da neke stvari treba da gleda. I rekao sam fino danas što sam pričao, rekao sam joj, Blitski sam joj rekao, on je vidio s polja neke stvari koje ti izgleda nisi svjesna. I on to gleda sada tako, pusti ga, čuti. Ne kaže sve što ima da kaže i ima da čutiš. Pusti, to je, možda ti nisi svjesna stvari koje su ovdje radila. Njemu neke stvari nisu vjerojatno odgovarale. Evo, Janjuš sad rekao, kako je neko slušao, on je rekao, ne možeš ti da pitaš Zalena kako šta ono, onda kažeš posle 5 minuta, Janjuš, ja te volim. Ja verujem da on voli Janjuša. Ja verujem da je do Janjuša stalo. Ali nije samo to dovoljno u nekoj vezi da bi neko bio zajedno. Poštovanje prema odnosu i sam odnos tražem i za temnost mnogo više o stvari sa od nekoga voli. Tako da neke stvari ona mora kosmet da popravi. Da li oni bili zajedno ili ne, ne treba da ona gleda iz nekog ugla i da opravdava sebe za stvari koje je ovdje radila i inače koje je radila.
tako. Vidim da je teško, vidim da je jako potrešena. Pokušam ja sam da popričam da bude lakše. A sam rekao šta god da ti kaže on, čuti neke stvari, pretrpi, doće sve na svoje. Niko ne zna šta će odbiti za dva mjeseca. Ja njuž je rekao, prečno ću kada je bilo prije pretesta zapravo, je rekao da ostane mogućnost za sve, da sad stvari što je tako. Međutim, rekao je, ja njih da ne volim, tako da neke stvari mogu da... Posle pretresa mi je jako ljud. Ja sam joj tad govorio, ne la prda je, ne priča, ne vrišti, ne galami. Čovjek da živi u prodaču tragediju, nije ni vremen mjesto za bilo šta da kažeš. Ona nije neke stvari slušala, radila na svoju ruku, to je košta, tako da... Ali opet kažem, sad ja mislim da posle ova dva, tri dana ovoga svega što se njoj izdešavalo, treba da gleda stvari iz nekog drugog ugla. Dovoljno govori da je nekom stalo do nje ako nosi i donosi sliku njenog djeteta. To stvari koje ja ne znam, to samo neko koje malo manje može da provali. Onda kao imam ja u glavi da on nešto gleda i planira i znam ja šta on hoće. Kad mi kaže, ja znam šta on hoće, mi dođe da spustam šamarčinu. Tako da neke stvari ne treba da radi, treba da se, kao se kaže, ne treba da se pola od sebe, treba i tekako dokumentarno da priča, da popriča i da kaže sve. Da, nije ona pitala mama, ali mama rekla daj, ja se slažem s vama da je to mama rekla, vjerovatno, možda joj Janjušin odgovara, možda i to da bude, ništa nije sporno, ali ona je neko ko ne sluša. No, ne bi to nije, i da ne odgovara, nije to prvi par ovdje koji roditelji napoli ponoceni su podržali, ajte, molim vas. Ja mislim da je ona mogla Janjuš to da kaže Zalena, da on i ne pita da mu kaže lagano, polako, kroz neku priznamu kaže da prijateljstva je bila grešna i onda vjerovatno to dobilo neku konotaciju. A to što je nju pitao za to, to je normalna stvar, da. Normalna stvar, on je pokazao, opet kažem, samim tim činom kontakta sa porodicom, sa sestrom, sa malom Norom i ta priča da mu je i tekako, kad izašao s polja, bilo stalo nije. E sad opet kažem, ne bi se dalje miješao tu priču odnosa između njih, da ću uvijek da popričam sam, jer nikakav nije problem. Jako si suro, Mićo, prema njoj, iskren. Ali moram to da kažem. Tako je rekla, Mićo, nisam je došla da ti mene ovdje vređa. A šta sam njoj rekao? A šta sam njoj rekao za to, jel? A rekao sam da čovjek treba te vređa. Nije uvrede, to je samo realnost. Nju sada vređa nije na ravno. Glasniji si kapsuješ. Šta kažeš? I glasniji se čuješ kapsuješ. Normalna stvar, pa treba tako. Šta treba da kažem? Bravo, majstru, rada, spravu, stvar, šta? Ono treba da kažem, jebem ti maternu glupu. Kako da kažem? No, nije loša. Šta da kažem? Ali ona mora da shvati jednu stvar. Ako misle da dođu kod mene kao čovjeka koji je stari tri puta da traže savjet, da im kažem, bravo, lepoce, radite prave stvari, debelo se zajebali. Kogod je, ja ću reći moje mišljenje, kogod je bilo surovo, to je na meni da kaže šta mislim. Ja mislim i tekako da je pravila neke greške, stvari koje nisu u redu, ali opet joj kažem, nisi niko gubila, niko nisu opljačkala, niko nisi zapalila kuću. Neke stvari gleda da je to tako, kako je, opet kažem, evo, ali opet kažem, večeras se kudi, mislim da sad je priča neke stvari, ovako treba da priča na ovaj način, bez galame, bez vriske, da kaže šta misli, šta je uradila. Niko neće otim glavu ako kaže šta misli. Hvala, Mićo. Da, da, zato sam imao sto da dođem, tamo ne vidim odavde ništa i Milena ne zaklapa. Biću kratak, nemam ja da me ne svaki neko pogrešno, ajde i narada dokumenta. Zrša, ali ako je Janjuš u pitanju, hoću da kažem samo da ona, čuo sam ja milion puta nju kako govori da ona njega voli. Da. Ali ja to nikad nisam doživio. Nisam doživio to nikad. Više su je potresale neke druge situacije. Meni ona lično nije dokazala ničim da ga voli. Čim je dokazala ona da ona njega voli? Meni lično, nemam ja ništa lično protiv nje, iskreno. Ja bih volio da sad priča može da ga ona voli nestvarno. Ali ja ne mogu reći da ona više je potresala situacija sa njenim mužem. Kad je bila tu stanje, imam isto milion stvari koje sam tu zapazio, ali ja se ne miješam. Niti ću se nadalje miješati. Čuli ste sigurno moj razgovor sa njim one noći kada je nakon pretresa tamo. Kratko sam mu rekao što mislim i što mu želim i to je sve što se mene tiče i neću mu se miješati. Na njemu je da donosi sam odluke. Ali sam mu rekao, nerealne su mi stvari kojima se ona potresa i brine. Više, jedino gdje je ona bila iskrena, po mom mišljenju, jeste kad ga je vrijeđala i svađala se sa njim. Drugo, kad je tu Stanija bila, kada je saopštila Stanija tipa šta bi njoj poklonila. Poklonila bi joj tipa, poklonila se muža. Zapravo nisam, kaže, još je moj. To tebe ne treba uopšte da zanima. Treća stvar, to za toga... Mislim sam, još je moj jer se nije rastavio od mene, kako je trebalo. Ali si s tim žarom izgovorila to tipa, u stvari, još je moj.
još nije u smislu tvoj. Što tebe briga čiji je on u tom kontekstu? Druga stvar, ko je Aleb, oženjeni čovjek, odakle interesovanja za njega u međuvremenu razmaku od 2 mjeseca nakon njenog razvoda? Ko je čovjek koji se pojavljuje iznenadno? Gdje je on bio svo to vrijeme tokom njihovog odnosa i braka? Dosta tu ima stvari koje nisu logične. Šta tebe konstantno briga ko je kome kupio šta drugo. Dobro, da. Prvo... A propo te priče, ona je mogla, znači, ovdje 10 mjeseci da bude ucveljena. Ok, ne treba. Niko to nije tražio. Imala je zašto da ne. Imala je priliku da bude najsrećnija na svijetu. Da. Ali ona kao da nije bila dovoljno zainteresovana za to. Kao da je on... Kao da nije to. Nije to bilo, nije našla tu sreću. Uvijek je pričala da je to sreća. On je pružio ono što je mogao i ono što je do njega bilo. Ja bih volio da su oni najsrećniji na svijetu sada i da se najviše vole i da, ne znam, da se sutra uzmu ako im je to želja. Ja stvarno nemam ni žepa ni žep, samo govorim možda neku situaciju. Možda ja griješim, evo neka griješim. Naravno, to tvoje mišljenje, da. Nek me na kraju oni razuvjere u to. Hvala ti, Mesur. Miđo, šta ste da dodaš? Uvjerila da voli Janjuša. To Mesur gleda iz svog ugla, jer ona mora s tim da se pomiri. I rekao sam nju već raz, Mesur nju ništa loše ne misli. Mesur samo kaže ono što on vidi iz svog ugla. Ali ja mislim da je tekako ona pokazala da je njoj stalo do Janjuša, da je ona i tekako pokazala da Janjuša voli, a to je pokazala sam tim da ušla pored priče s polja koja nju ovo sa Janjuša samo košta. I samo daje mrlju na tu priču. I mislim da je to... Kako je ona to znala, koliko je ona to izvela, dobro ili loše, to već nešto drugo. Možda je usrala obadvije strane, ali da kažemo da ga ne voli... Znaš šta su, Mićo, čitao sam neke i komentare, pa sam onda čuo da se slažeš sa mnom. Da jedino što je ona ovdje dokazala u cijeloj ovoj priči, da ona ne ume taktički, da ona ne radi taktiku. Ne zna ona to, ne zna. Da ona pojma o životu nema. Ovdje ti imaš ljude koji su takvi taktičari. Kao da je tupava. Da znaju kada će sada kažu. Kao da je tupava. Kao da je tupava, sada upravo kažem, Mesur ima pravo da gleda iz svog ugla i po Mesur kada on kaže to, a međutim ja mislim da i tekako nju ostalo Danjuša, da i tekako ona više puta pokazala da nju ostalo do toga, međutim, bravo, na način ne zna da pokaže. Jednostavno, kao da je što neko od njoj zaveže jezika, ustane i onda priča neke budalaške. Izvini. Poštujem, ali nema tu šta da se zna. To nije to nauka, niti bilo kakva fizika. Nije to nikakva filozofija. Tu nema šta da se zna. Tijelo automatski reaguje. Ali ona nosi problem spolja. Šta hoću da kažem? Ima problem spolja brak koji je vezak uništen. Ona ušla ovdje slobodna. Ok, ali radi se o njenom privatnom statusu. Način na koji nije zdravo, nije zdrav način na koji je to sve. Ali ona se zaljubila, to je pošteno, to je govor, ne mora da folira, da ne boli kuru. Mogla je 10 mjeseci ovdje samo da priča, stani. To ja priča. O Alibabi i... Vjerujte mi da bi bila najveća žrtva na ljubavi, što potpuno imaš pravo, jer ona nije normalna. Ona ne ume da pokaže ništa. A Mića kaže da ona ne ume da pokaže. Mesur kaže da nema. Znaš, istu priču, isto, ja ih isto razumem. Ne, Marko. Janjuš. Ja vrlo dobro znam što ću da kažem. Kažem i želim da kažem konkretno da s njene strane ljubavi nema, jer ljubav, nema šta da umiješ ti da pokažeš ljubav. Kako to? Ja to... Ona je razlupana, Mesure, ostavi spolja. Pa zato ti govorim da... E, zašto? Evo sad mi kaže, ona je razlupana. Pa čekaj, zašto? Evo ga i ono što sam ja njemu pokazala, to se ne može odglumiti. Ja neću na ovakva pitanja odgovarati. Ja ne želim više na ovo odgovarati. Ona je razlupana, zato ja kažem da je priroda tog odnosna neprirodna. Zašto? Bož zbog toga što ona priča sad. Jer je ona razlupana. Zato kažem da je nezdrav način ulaska u odnos. Prebrzo, iz očaja prebrzo se sve dešava. U kontinuitetu se gubi. Ona je po meni nesnađena. Malo izgubljena. Zašto? Zato što ona, Mićo, ne zna šta hoće. E, sad se vraćamo, kad sam ja govorio tada njoj, nemoj se rekao da njoj tada je mozak. Ne, ja se nisam miješao. I da ja od nje pravi kuru. To je tako rečeno. To nisu moje riječi. A ja sam govorio, ne ulazi u vezu, jer to će se pod glavu. A ti znaš šta sam ja mislio. Ona kaže da je sramota da ovakva pitanja i dobija. Jer ona je njemu odlično pokazala da ga voli i da ona ne ume da glumi. Ja vjerujem to, znači, ona čim je to uradila. Daj Bože, ja.
nema ništa iskreno protiv, ja bih sutra i podržao. Ja nisam znači. Samim ulaskom u vezi s Janjušem, ja mislim da ona to pokazala. Jer to nje nije odgovaralo. To nje samo stavilo breme terja da govori da je ljubavni sad evo da je ono. Kapira da će ona tu gubi moralnu kodeksu. Ali ona je prešla pre svega toga i rekla da, meni se on sviđa, to, i rekla to ja. E sada, kako ona vodila tu priču i kako je taj njen brod plovio, to je nešto drugo. Ali da ga ne voli i da nije stalo ni od njega, mislim da to nije istina. Ona to niko nije stalo od njega. Mislim, ima pravo neko da pomisli, ali... Svak voli na način kako voli. Gledalci su njih gledali 24 sata u odabranima, ljudi moji, ako ono može da se glumi... Činjenice, da. Vidi, ja nisam gledao. Da. Ali činjenice da su oni najzanimljiviji, najinteresantniji. Meni lično, da. Evo sad, ja teško da ustajem, teško da ustanem i da komentarišem nešto koliko mi je ono suludo. Iskreno, ali samo zbog njega isključivo, zato što je ono pitanje, zato što provodimo neko vrijeme i zato što sam upoznat sa situacijom od početka, kako se zove, do kraja. Iskreno da ti kaže, ja nisam, ali daj Bože, evo, ja bih volio da sutra ja ću prvi evo da ih podržim. Mensur, da nije bilo odabranik, da nisam bio s njima, ali isto, na isti način bi komentarisao, okej, nisi bio. Hvala Bogu. E, pogledaj sam ovdje. Pogledaj sad, na primjer, kako je Janjuš kad gledao spolja neke stvari koje ona ovdje pričala, koje nisu u redu. A zamisli kako je nju kad uđe Stanija i držao bolne prilike kako je ona ugrožena od nje. Znam iš to kako ona... To je suludo. A to je nježno, ne, u tom momentu... Ne mijenja to, ne stavio njenog muža i ostalo. U tom momentu ona se nosi to vreme na leđima. To je sve njen život ovdje. Odnos to, gdje je djete, šta muž, šta ova prijezda, sve to. A nakon... Ali uz to sve ona je u Janjuša tu stajni godine. To je cijela prijezda. Vidi, ovo ništa ne može da promeni stvari o kojima smo pričali vezano za Staniju i sve one stvari koje su se dogodile. Ja pričam iz aspekta, gledam na to iz ugla da se vezano za dete, šta se desilo. To da li je neko ološ, odron, džubre, smrad, kurva, to ne menja druže stvari. To ništa ne menja stvari. Apsolutno. Mi možemo ovdje da tumačimo. To ništa ne menja stvar njegovog odnosa prema svom detetu. To ništa ne menja stvar. Apsolutno ništa. I Stanije u celokupnoj toj priči koja pokušava da odbrani nešto što je neodbranjivo. Dođeš tu da se hvališ sa Rolexom pred osobama čijem detetu Janjuš, njegovom detetu Janjuš šalje poklon. Aj, molim te. Na bilo koji način. Da, ali nema, evo, bilo ko drugi. Koji izdržavaju baba, ujaci, tetke, Aneli ili kogod. Evo. Znači, to ne menja previše stvari. Verujem da će oni ovo koristiti kao da se peru i ostale stvari. I to je njihovo pravo. Ali... To su stvari koje ne mogu se oprati jednostavno, pa može ona ovdje 17-oro da prevari sa 18 oženjenim da bude njegov odnos prema onome što se izdešavalo i Stanin na sve to koja dolazi da se snima i da se slika i bira toaletu, haljinu i Rolexe, da bi se ovdje snimala i pričala sa nekim koji ima dete s tim detetom. Znači, to ne menja stvari. Ne, Mića pomenuo, pa zato kažem. Ne, samo kažem da ona ima taj teret... Ja nisam ni pomenuo, mene boli kurac. Pričam ovdje o Aneli koja je muž ponižio. O tome ja pričam ovdje. Ne, Mića je pomenuo, meni ona ne nalazi. To je itekako nije život ovdje. Itekako. I onda ušla kao neka šiparica, 20 godina pa se ljubila. Nek neko koji ima itekako privatne probleme. Mićo, opet ću ponoviti, mogla je 10 mjeseci da klizi kroz reality, znajući kako to ovdje ide i kako narod gleda s polja. Ona je mogla da bude ucveljena ovdje 10 mjeseci, pritom koliko je napolju vređa. Stanije, šta je radi od života? Ona može ovdje da pliva. Ne, ona je odabrala. Desila je se ljubav za ljubav. Na svakih mjesec dana da ispriča po jednu priču koju bi razvlačili. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo.